Ali vidite ovo, pogledajte koja je ovo lepota. A nikog ovdje ne čujete, ovdje nema u blizini nikog. Znači, bukvalno smo samo možda se čuje kad duva vetar, da se čuje ovo drveće, znači lišće, granje. Možete da čujete neke ptice i to. Znači, nema ljudi, to mi je bitno, da nema gužve, da hoću da čujem samo zvuke prirode, ništa drugo. Sve lepo izgleda. Tek sad vidim da sam kameru naopačke okrenuo. Gotovo sad, nema veze, nek bude ovako. Drugari, sad ćete da vidite, došli smo ponovo na plac, sad ću vam pokazati šta smo doneli, šta ćemo da radimo. Pošto nikako nemamo vremena za pecanje, a nekako smo sad uhvatili vrijeme. Vidite kako izgleda tamo put naš koji smo kroz šumu napravili. A sad smo doterali i bager. Sad smo doterali bager, a moj brat nema pojma da vozi. Sad ćemo da vidimo šta će da napravi. Nisam ti stavio mikrofon. Treba ti staviti da se čuješ malo i ti. Sad ćemo malo da poravnjamo putić i da tamo napravimo neko brdo, vidjet ćete to posle sve. Idemo kako će on prvo da ga skine. Ja sam pod stresom sad ovdje. Može, ideš pravo. Podiže se kamion. Nikako da dođemo da pecamo, nikako, znači nema vremena. Moj klinac krenuo u prvi razred, znači to je po 3 sata je u školi, znači cijel dan sa njim, pa radi sad i domaći i sve. Moraš da odeš po njega da ga vratiš iz škole i sve. Tako da je sad nikako nema vremena. Sad smo bili ovdje pre neki dan. To ću vam pokazati, znači imamo tamo problem na onom platovu što smo uradili. Mi smo zid, taj prvi koji smo napravili, znači od paleta, to je zid koji je trebao, eto, u startu da imamo taj plato, da možemo nekad dođemo da pecamo i to, a onda kad uhvatimo vremena da dođemo i da uradimo još jedan zid. Taj zid nismo, mi smo napravili tu kočiće, sve smo stavili, to sve ok, ali nismo mi to toliko dobro napravili jer smo htjeli još jedan zid ispred tog koji će biti od panela. I taj drugi zid bi sljedeće godine sklonili, znači te panele, to bi sklonili da jel ovo izgleda, još nam došla voda. Šta je, još nam došla voda. Da sklonimo taj drugi zid, da sljedeće godine ćemo zidati sigurno zid, znači kopat ćemo rupu, radimo temelj, zidamo i to je sve. Sad ću vam pokazati ovdje šta sad hoću. Ovako kako silazimo, znači ja hoću ovdje ovako da idu stepenice skroz, tamo će isto sljedeće godine pravimo ovdje u vodi. Tu će na vodi biti neki splavić mali, a mi sad skidamo ovo. Znači ovo, da bi te stepenice mogle da se rade ovako pravo tu. Znači tu ima mnogo zemlje, korova, svega i svačega, tako da ćemo vidjeti sad šta ćemo, kako ćemo. A pogledajte ovo kako mi je ovo propalo. Sad je voda i nadošla od pre neki dan. Mi smo bili pre neki dan ovdje. Pogledajte. Znači sve palete su se nagnule tamo. Zemlja je se povukla, ova je se znači skroz odvalila. Inače, od ovog ovdje stabla, znači odatle sve smo uzeli, znači bio je geometar, uzeli smo nekih sve do ovog ovdje oborenog drveta, uzeli smo nekih tu 20 metara ima sve ukupno, tako da smo ceo plac uzeli. Ovo je za sad ide odlično, dobar si, jesam ti rekao da znaš da voziš.
Dobar je, dobar je. Ovo je moj brat, nas dvojica sve ovo zajedno radimo. Bukvalno sve ovdje što smo radili, znači od puta, od raznog tog silnog krčenja i svega do platoa dole, sve što smo donosili ovdje, znači mi smo ovdje samo, kad pogledajte, doneli smo nekih 20 paleta, znači ajde su plus svi ti silni kočići i sve što nam je trebalo, tu sve smo mi to zajedno radili. Dotle je ekstra, znači to je to. Znači odatle dole mi posle pravimo stepenike, znači to je to. Šti koliko je to skinuto. Jebi mi to da kopamo ručno, pogledajte koliko je to korenje, još šta ga je on tamo izvadio. Mislim, gdje ćemo sa tim da se zajebamo. I ovako će imati dole korenja da se mučimo kad budemo stepenike radili. Ovo je, ajoj, znaš koji posao? Kako je to ispod ovog granja bilo nekog smeća, nekih flaša. Ima jedno 5-6 nekih plastičnih flaša, šta je ovo? Sljedeći put i to pokupimo. Ako me nešto nerviralo, znači na svakom mjestu gdje god sam pecao, znači to je smeće. Znači kad vidim plastičnu flašu, znači majke mi, sloši mi se odmah. Ne vredi tvrdoglav, evo vidiš šta sad on radi. A inače on ovo prvi put radi. Nikad nije kopao. Vozio jeste, probao, ali nikad nije kopao. A odličan je. Dobar je. Ne žurimo nigdje, uradit ćemo, bitno je da malo po malo. Jesen, jesen! Da bi to sve bilo onako kako ja želim. Sad što moji drugari kažu da sam ja picajzla. Jesam, ja volim da je to sve lepo, da je sve uredno, da je što prirodnije, ali ne vredi, mi ćemo morati da ozidamo zid, mada taj zid neće se vidjeti jedino kad bi se gledalo sa vode, jedino tad će se vidjeti da je ozidano. Inače sve okolo drvo i sve, znači ovdje kad budem radio vikendicu, kažem, znači 99% ću na stubove neku magazu da stavim, znači to je ono, jer ne treba mi tu vikendica, ne znam ja zašta, to je ono, ako nekad hoću da ostanem 2 dana, eto da prespavam jedno večer tu, to je to. Ja u Srbiji ne radim, radim samo na Aljasci i kad dođem ovdje hoću da odmaram, hoću da budem sa porodicom, hoću da uživam. Znači neću da mi ceo život prođe u tome, samo radi i dođi do penzije i onda posle opet kad dođi do penzije onda je preživljavaš sa tom penzijom i tako. Znači ja ne želim da živim tako, nemam 100 života da bi mi ceo život bio samo posao i ništa drugo. Znači ja odradim na Aljasci, budem 3-4 mjeseca, sve posle ostalo kad dođem ja sam slobodan ovdje, ja mogu da idem i leto i zimu na Aljasku, ja ne želim da idem leti, znači to mi je mnogo da budem odvojen od porodice 8 mjeseci, to mi je katastrofa. Ja ovo gledam, znači kupujem svašta nešto, ulažem, evo sada ovo, radim ovaj plac, hoću da napravim vide, da budem, cilj mi je da moj kanal bude broj 1 što se tiče tog nekog uživanja u prirodi, pecanja, spremanja hrane i tako. Znači, čak hoću da uzmem da pravim neke videe, kad uradim tu malu vikendičicu, da napravim video gdje ću 7 dana da budem ovdje, neću da idem do prodavnice, neću ništa, znači hoću da spremam ribu, da to hrane što donesem, da spremam jaja i šta ti ja znam, tako, znači da nije preživljavanje, znači to je sve super, odlična, kvalitetna hrana, ali ne želim da idem do prodavnice da to kupujem. Eto, tako neke videe želim da napravim, želim da moj kanal napreduje, ono, da bukvalno nema granice, znači, ovo šta radi, ovo je, alo! Naopako će da se prevrne čovjek. Evo kako bi sad bilo, znači ovdje da se
da se prihvati riba, milina, znači milina, bukvalno nemaš potrebe da silaziš sa platoa, znači kad je ovakav vodostaj. Kad i opadne voda, nebitno, znači uradit ćemo stepenike, znači sa jedne, uradit ćemo ovdje i sa druge strane, ovdje da može i ovdje tu čisto 2-3 stepenika, 4, da može i tu da se siđe. Ovamo što se ovog dijela tiče, vidite kako smo ovdje, nasekli smo drva, opakovali tu, to je ovoga sve što nam je smetalo, evo, kao što je ovo bilo tu. Ovaj dio nam ovdje manje više, znači bitno je da smo uzeli da ne može niko tu da mi dođe. To ćemo koristiti ovako, eto, da držimo drva i šta ti ja znam. Možda ćemo tu namestiti da vezujemo čamac i tako. On čak hoće da stavimo jedan mali splavić ovdje i jedan mali splavić ovdje. Pa ćemo vidjeti, možda ćemo raditi 2 splava. Vidite? Ali boravljamo, vrh. Ovdje, tamo je jedan auto, ovdje drugi auto. Top, top.